Dobar dan, nalazimo se u firmi Minkom d.o.o. iz Novog Sada. Dobrodošli na još jedan zvanični video na našem kanalu. U današnjem videu predstavit ćemo vam dve šolje iz naše ponude. Keramička glanc šolja i keramička mat šolja za sublimacionu štampu. Keramičke šolje su jedan od najpopularnijih proizvoda namenjenih za sublimaciju. Razlikuju se po kvalitetu i obliku, a u našoj ponudi možete pronaći keramičke šolje koje imaju sjajnu površinu za prenos slike, ali i one koje imaju mat površinu. Pokazat ćemo vam kako da prenesete sliku na šolje i nakon postupka štampanja uporedit ćemo kvalitet otiska na glanc i na mat šolji. Mat šolja je novi proizvod na našem tržištu. Do sada ste u Minkom ponudi mogli da pronađete samo glanc šolje i da na njih prenesete vašu fotografiju, a od sada u našoj ponudi su i mat šolje koje su namenjene za sublimacionu štampu. Kao što vidite, ova šolja je matirana i slika na njoj nema sjaj. Na sublimacionom štampaču odštampat ćemo dve identične slike za šolju. Mi smo sliku odštampali na štampaču Sogress SG500 za sublimacionu štampu, jedan od najkvalitetnijih sublimacionih štampača na našem tržištu. Jednu sliku ćemo da stavimo na glanc šolju, dok ćemo drugu da postavimo na mat. Slike ćemo da pričvrstimo termalnom folijom i da ih stavimo u presu za šolje. Zapeći ćemo ih 90 sekundi na 180 stepeni. Nakon što smo preneli otisak na šolje, skinemo sa šolja termotraku i papir za sublimaciju. Sada možemo da uporedimo kvalitet slike i na sjajnoj i na mat šolji. Obe slike su kvalitetno prenete na šolje, boje su jasne i čiste. Kod mat šolje slika nema odsjaj svetla i slika se jasno vidi iz svakog ugla. Hvala vam što ste bili sa nama i pogledali još jedan video u našoj Minkom produkciji. Ako vam je pomogao ili dao inspiraciju za nove projekte, molimo vas da nas podržite lajkom i subscribe-om i označite zvonce kako bi prvi videli videe koje mi postavljamo. Ako imate bilo kakva pitanja u vezi sa sublimacijom, sa štampom na mat i glanc šoljama, kao i svim proizvodima za sublimaciju, slobodno nam se obratite putem maila ili telefonskog broja. Naravno, možete ih pronaći na našoj web adresi minkom.co.rs.